Braćo moja, iz epizode u epizodu vi sve više i više podržavate ovaj serijal. Želim na samom početku da vam se svima zahvalim i da pokušate da oborimo, znači zajedno, rekord na ovom serijalu sa lajkovima. Znači, ajmo na ovom videu. Halo, vidi ovog majmuna. Šta radiš to konju jedan, vidi šta mi uradi od auta. Ja ne mogu da vjerujem, znači još ne prekide. Znači idemo ovako, 4444 lajka, lupte subscribe, upalite zvonce, idemo na 670.000 subscribera i u toku ovog videa će biti jedan skriveni kod, prvi ko pronađe dobija srce na komentara. Ja sjedam u ovaj svoj golf, razumiješ, nadam se samo da je čitav od ovog majmuna. Inače, na kraju prošle epizode sam ugledao neku građevnu sa dvogledom, međutim, pogodite šta ja dok sam došao do tih građevni, izgubio sam se, ne znam kako, ali nema veze, evo, bukvalno sam posle tog, jel, nastavio onim putem i sad vozimo. Sad vozimo, moram hram da nađem pod hitno, inače ću umrijeti. Znači, pitanje istine, šta će da se desi u ovom videu, da li ću ja da preživim ili neću. Ako sad zaginem, to je to, ljudi, moji, kraj, šalim se, nije kraj, mislim, valjda ne zaginu, znači, ja ne bi to volio nikako. Okej, znači, vozimo pustinjom, golf nas sluša, što je najvažnije, i radio mi dalje ne radi, znači, mislim, radio ne radi, ja, bravo, znači, šta je tu je, ljudi moji, tako je, kako je, šta je ovo, braćo, halo, neka građevna, jel moguće ovo, bratine moje, halo, molim te me reci da ima nešto dobro, molim te me reci, aj, ovo je nešto bez veze totalno, i, ali evo ima frižider, daj mi hranu, znači, to mi je potrebno, ugasi ovaj golfić, laganini, jo, vidi tamo, jel ono brod, jo, imamo i brod tamo, čovječe, stan samo hrane da vidim da li ima, e, molim te, daj mi hranu, sam da je provjerim, jel ovdje nekog ima, halo, kuc, šta je ovo, jao, ljudi, braćo, šta je ovo, bratine moje, šta je ovo, čekaj, sam da vidim da li hrane ima, evo ga, imam hrane, znači moram da jedim što prije, uzmi ovo, znači uzmi, jedi šonadine i šuti, nikom ništa ne govor, trebam sad i vode, znači ja kad se najedim, odmah i ožednim, što je sasvim logično, vid mene budali, vid mene, ja uzo, znači ovaj frižder čitav htio da pojedim, ne može, moram polako, okej, noć pada. E sad ja ću da se vratim u auto, zatvorit ću vrata, zatvoriš onadne vrata, pritisnut ću V, znači da prespavam, bukvalno sad moram da prespavam, ljudi moji, što je sigurno, znači još uvijek ne znam da li se nešto krije ovdje u ovoj građevni, ali vidio sam, ne znam šta je ono, kamion neki, a? Jel ono kamion vidio je sad ružno mrake, ništa ne vidite vjerovatno, ali evo ga lampa, pa imaš onadim brat lampu, halo, znam sad nešto iskoči odavde, halo, jel ovo kamion, nije ovo je kombi! Kombi, halo, rastin kombi. Au, ljudi moji. Au, braćo moja. Stan, samo polako, opšteno, smireno. Vid koliko sam ogladnio dok sam prespavao, jel ima još hrane? Evo ga, ima još hrane, daj vam ovo, jedi šonadine, brate moj. Ljudi moji, gladan sam kao da nisam jeo ništa 2 mjeseca. Mislim, u igrici sigurno ima 2 mjeseca. Jel ovo voda? Samo sekunda, halo. Halo, pa bilo bi smisla, bravo, nek sam ja ovo razumiješ, znači slupo, ne vezi, razbio sam flašu, mislim imalo bi smisla da je ono voda, neće sigurno biti nešto treće onda, razumiješ, u onom čudu, još uvijek nije svanilo, svići ono polako, a ja bi ovdje da uđem, halo, ušao sam, joj, kad bi ovaj kombi radio, ne bilo sretnijeg lika od mene, nešto sam čuo, test, ma nema ovdje nikog, ja sam siguran ovdje, ljudi moji. I imamo ovdje gasa i ulja, to nam je bitno, ima vode, dajem čeče vode, znači ovo je prazno, nema ovdje u ovoj boci ništa, ovdje i ovdje je gas i ulje, jel ovdje i ovdje je ulje, pa ima li gdje vode, molim te mrec, znači barem da se malo napijem vode i bit će superiška, jao, kad vidim ovdje ovu sandučad, razumije, znači sanduče ovo, kad vidim ne budem dobro nikako, sekundam da će da nešto iskoči, jel ovo voda, halo, Stan, samo da vidim, ljudi moji, jel ovo voda, ja mislim da jest, tako je, ovo je voda, braćo moja, možemo da pijemo lagano, evo ga i polako nam se health popravlja, što je najvažnije, ovo ćemo sada pustimo, joj, ovdje je sve nekako tijesno, čekaj da ja probam samo da istjeram ovaj kombi, ako je to ikako moguće, znači, ajde, odvam, dolazi ovamo, ne mogu, ja sad njeg nikako izgura, znači, ljudi moji, kombi sam našao, još kad bi ga uspio da izgura napolje, to je bilo vrh, međutim, nemoguće, mislim, moguće, ali jako teško, zato što nema nikakvih točkova na njemu, e sad, ja imam jednu ideju, a to je, znači, obratite pažnje, pogledajte ovamo kako je lijepo sad kad je dan, znači, imam jednu ideju, skinut ću točak,
ovaj i bukvalno ću sad da pokušam da stavim na kombi, brate moj, je to moguće? Jao, izgleda da jest. Jao, gotivi, jao, luksuza. E, ovaj kombi ako bude radio i ako bude ispravan, braćo, ja avantur nastavljam sa kombijem. Nažalost, šta je tu, je Kečić će da ostane u zaboravu. Znači, halo, pošto mi trokira, nešto mi baguje, razumiješ, ja kontam da mi je najsigurnije da što prije nađem neko novo auto. E, stan sad da provam na dva točka, ono. Halo, ajde molim te, znači, evo ima dva točka, samo nekako da se izgura, e. Halo, ja ovamo, jesi sad naslonio, evo problema, moramo da uzmemo još dva točka. Ajmo ovako. Sad ćemo da prođemo tamo sa one druge strane. Znači da postavimo i ovamo točak, logično. Znači samo malo. Halo, molim te, jel mogu to, bože, uspio sam. Ajde sad da vidimo će li upalit. Znači na tri točka već može. Halo, neće ljude upali, nema od ovog ništa. Ovo je žali bože, i para i vremena i svega, znači što sam ja potrošio. Ali sad mogu da ga izguram, to je to. Od vam, ajde. Borbe, motaj, evo ga ljudi moji, evo ga braćo, moja trenutak istine, da vidimo, i jao, pogledajte kakav kombi, čekaj, ne se vraćat konjino jedna, ne se podigni ručnu, ne se vraćat međede jedan, stan sad moram ga opet malo vamo da izguram, samo polako, ajde, op, dobar, sad podigni ručnu. To je to. E, sad da vidimo, gledajte kakav kombi. Znate šta ću sad da pokušam? Pokušat ću bukvalno uzeti ovaj motor iz Kečića. Rastavljamo sve, znači idemo motor iz Kečića da ubacimo u ovaj kombi. Joj to kad bi radilo. Mislim, realno motor radi, tako da mislim ispravan je. Malo baguje, ali nema veze. Ovaj, ali zato imamo kombi, imamo više prostora da mogu više stvari da nosim naput, razumiješ? Znači, bit će ovo jako, jako interesantno. E, sad da vidimo da li ovo može, molim te mi reci. E, molim te. Halo. Ajde, vidio sam ovdje ključ. Op, to je to, braću, motor smo postavili. Treba sad da uzmem i hladnjak. Jao, brate moj, ovo ako bude radilo. Ne, curi mi voda odavde. Jo, ja se previše zezam. F, to je, jel ima vode, halo, neće nekako na ovaj čep da radi. Okej, ima i vode, to je bitno. Normalno da mi je voda iscurila kad sam ostavio onda je čep otvoren, razumiješ? To ne smijem da radim nikako. Šta je ovo, brate moj, ne znam šta je ovo, ali kontam da mi ovo možda i ne treba. Ajde sad da probam da prebacim i ovaj još jedan točak što trebam tamo. Znači, uzmi ovaj točak, halo, uzmi, molim te, hoćeš se uzeti već jednom, neće ljudi moji da se uzmi točak, pa ovo nije do mene. Vidi ovo života, evo problema, znači igrica nešto počela da baguje, kad ne bi trebala da baguje, sam da vidimo će li upalit, ajde sastavi, jao ljudi, upalio je, radi, oj, ovo će da bude vrh. Ma ovo je već sad vrh, čekaj. Molim te me reći da ima ovdje neki rezervni točak. Evo ga, ima ovaj, međutim nema gume, razumiješ, nema gume i ja bi sad ovdje trebao ovo da postavim. Daj mi gumu, znači mora da bude ovdje neka guma. Halo, molim te, ej, evo ga, vidi ovo, pogledaj ovo, čitav rezervni točak. Samo sekunda, uzet ćemo ovaj nov. Znači nov, tip top nov, ja, imamo čak i vrata, znači da stavimo na kombi, nadam samo da će to da funkcioniše. Jao, pa ovo ne može, a? Da li može? Ne može, 100%. Ma kako to? Jao, pa ne može, brate moj. Čekaj, samo sekunda, ljudi. Ništa, svi ne skerajte. Jel, gdje žurimo? Ne žurimo nigdje. Znači, samo lagano. Ajde, molim te, hoćeš se uzeti. Smetaju mi ovdje ove stvari. Znači, ima brukovi stvari ovdje. Bukvalno je ovaj kombi upalio. To je to, joj, ovo je definitivno najluđa epizoda do sad. Najviše mi se sviđa, ljudi moji, od svih epizoda. Ova mi se najviše sviđa. E sad, da probamo da ovo postavimo, molim te, ne može, izgleda da je ova guma prevelika, možda i nije, to je to, braćo, GG, ajde sad da vidimo kako se ovo auto ponaša, tačnije ovaj kombi, kako se ponaša u vožnji, halo, nešto ne volja, ljudi, nešto ne volja, braćo, neće u prvu, neće naprijed, jel hoćeš u rikverc, nećeš, pa jel moguće ovo, evo ga, kreće, sad možda ima jedan mali problem, a to je što je možda preslab ovaj motor za ovaj kombi, kontate. Nije ba, ma nije, samo dok krene, nema veze, to je to, sam da ja provjerim kako je stanje sa gorivom, gdje se gorivo ovdje sipa, gdje je rezervuar, ja to ne znam, brate moj, joj, strah me da se uputim sa ovim čudom, braćo moja, naput, ali iskreno ovaj fora izgleda, razumiješ, fora izgleda, jel ovdje rezervuar nije,
jao, gdje je ovdje rezervoar, brate moj, ljudi, ali vi vidite gdje šta, šta je ovo, šta je ovo, ovo su, ovo je, znači, farba, mogu da ga prefarbam, ali ne želim, znači, neka ga sad postaćemo da ga farbamo u neku drugu boju, mislim, boja koja boja mi se ne sviđa, ali, bože moj, znači, o tom potom bitno je samo da mi možemo da vozimo dalje, znači, sa ovim čudom, e sad, da li ova vrata odgovaraju na ovaj kombi, šta vi mislite, znači, ja kontam da odgovaraju, trebalo bi da je to, to, ajde da vidimo, mada ne bi trebalo, ali ajde. Znači, ma gdje će ovo odgovarati, jesam ja normalan, jesam ja normalan, brate moj. Ma nema teorije da ovo je za neku ladu, razumiješ, znači prije, ajde probam, prije sa golfa mogu ove stvari, ma ne može ni sa golfa. Znači, mislio sam sa golfa vrata da postavim, ali nema teoretske šance. E stan sad, moram da uzmem ovu čokoladu, da pojedim ovu čokoladu dok sam već tu. Znači, polako da je još malo istražimo, da vidimo da slučajno neću ja ovdje šta da propustim. Ne znam da li sad da uzmem ovaj rezervoar i da ga ponesem, znači za svaki slučaj, pošto u ovom rezervoaru jednom imam i gasa i ulja, ljudi moji, znači upravo tako, mada imam i onda bure sa gorivom. U frižderima ovdje nema ništa, želim da ovo još malo raščistim, znači da pregledam ja detaljno, šta je ovo? Jel ovo voda? Molim te mi rec, nije ovo dizel, što nadne ne smiješ ovo da piješ. Šta bi ovo? Ovo je neki grill, neka maskica, razumiješ? Da li ovo odgovara na kombi, ajde da vidimo. Znači, fali mi vrata od kombija. Fali mi ovdje ovaj poklopac od šta je ovo, haubje, razumiješ, to mi isto fali. I ne znam ni ja šta mi još fali, znači to je to, i fali mi ova gepek vrata i to mi isto fali. Znači nema veze, to ćemo malo radi vjetra, razumiješ, u pustinji smo, ovdje je vruće, braćo moja, u pustinji. Ne pitajte samo koliko, a skriveni kod za ovaj video će da bude hashtag WC šolja, nemojte hashtag WC šolja, hashtag flaša, braćo moja, ja mislim, ma ne, hashtag hauba, ljudi moji, pišite dole u komentar. Arma, to vam je skriveni kod, čisto da znate. Ovamo, da li sam ja sve provjerio, ja mislim da jesam, šta je ovo? Ovo je alkohol nećemo da pijemo, znači to, jok, kako to? Ovamo, da li imamo još neki boca i flaša, šta bi ovdje je ulje? Joj, meni sve ovdje smeta, brate moj, daj ovaj krevet da pomjerim burazeru, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi moji, je li ovo nešto dobro? Halo, jel se ovo jedi? Ne jedi se ovo, ne znam šta je. I ovo, šta, ne znam šta je, pogledaj šta je. Halo, ma fuj, gdje ćeš ovo jest, pa i da može ne bio. Znači, ljudi, ovo je, vidite i sami, neko je ovdje vršio nuždu neka davno i eto, vidite šta je se desilo. Okej, ma ništa, ja kontam da sam ja ovdje sve provjerio, manje više. Tako da idemo sad na turu, avanturu, da li da odim do onog broda? Ajde, idemo do broda tamo. Joj, žao mi sad golfa, čovječ, ostane golf ovdje, ali neka, možda ću ja i vrat po njeg, nikad se ne zna. Kad biste vi samo znali koliko je vruće u ovoj pustinji, ništa mi ne biste govorili. Ej, a sve kako idemo ovamo prema ovom brodu, on nekako ko da bježi od mene. Stani, ljudi. Ljudino, gdje ćeš, ne idi nigdje, pa što nisam uzeo kombi, taman da ga istestiram, znači vraćam sad nazad, pogledajte dokle sam bio stigu, ja sad vraćam nazad, bukvalno sam bio na pola puta, ali neka, nema problema. Dok se ja dogigam do ovog kombija, još jednom da vam kažem veliko hvala za ogromnu podršku na ovom serijalu, znači iskreno se nadam da ste vi nastavite ovo da podržavate, jer normalno sve dok vi nastavljate da ovo podržavate, ja ću da nastavim da snimam, to je fair i pošteno. Ovaj kombi ima mali problem dok ti ne krenu sa njim, razumiješ, dok ne uhvati malo brzine, i kao što vidite ovdje bukvalno ne vidim nikoliko na sat, idem ni ništa, ali ovo je presporo, brate moj. Pa ovo je presporo, ja kontam da sam brži, znači kad ovaj, razumiješ, kad trčim, nego ovako. Gledaj sad problema, znači možda ipak budem vratio sve na golfa, razumiješ, znači pogledaj ovo, ja sam konto da će se malo da ubrza, međutim ovo je baš sporo. Izgleda da ni u današnjoj epizodi nećemo previše kilometara da priđemo, ali šta da radim kad je takva epizoda, znači realno zanimljivo, mislim naletio sam na nešto jako zanimljivo i baš ovaj sam htio ovo da testiram, da vidim da li je sve kako treba, da li mogu ovako neke stvari da se rade, i kao što vidite mogu, znači bukvalno sam prebacio motor iz golfa i točkove sa golfa i evo ga sad vozim kombi, brate moj, ko na konju sam. Jezda sam prespor, ali nema problema, šta je tu je, ako ništa drugo, znači imamo ovdje mjesta, mislim imamo mjesta, možemo da ponesemo šta god želimo. Volio bi kad bi našao ispravan motor, znači onako da sjednim i da vozim, da me ništa ne interesuje, a realno kad ti pogledaš motor bi trebao da bude brz i normalno, jel je brzo, ovaj ti više kilometara prijeđeš i možeš više da istražiš, a ovo je presporo, znači ovo će da prokuva još malo, znači nije se sa ovim zezat, ljudi moji, moram pod hitno da se vratim tamo i da vratim dijelove u golfa, samo da vidim šta ovdje ima, znači da li ovdje ima nešto zanimljivo ili nema, valjda ću nešto da pronađem. Znači evo nas, tu smo,
tu smo, braćo moja, sad ću ovdje da stanem, koči, koči, podigni ručnu, ugasi motor, joj, već se puši iz njeg, već se puši. Ja kontam da sam se debelo zeznuo, ja kontam da sam se debelo zeznuo, ona koju izdrži tamo nazad, znači do golfa bit će super, ma bit će premija, brate moj. Ajde, molim te me reci da sad ima ovdje nešto, zamisli buras da nađem nogu u golfa, pa to bi bila pobjeda. Ma daj Bože da ja ovdje išta pronađem, ljudi moji, znači bukvalno ovdje, evo ovi pukotni, dobro je, ja kontam, reko nema ovaj broj pukotnu, džaba došao, razumiješ, još se ispatio iz sebe i motor ispatio od golfa, znači problemi su veliki. Ali šta je tu je, znači nešto moramo da uradimo, jel ima barem vode, daj mi barem vode da se napijem, halo šta je ovo, ovo je gas, ulje i dizel, mješavina, znači teška mješavina, ovo je ulje, dobro. Dobro, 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 ovdje je, ovdje, jo, isto, znači, brate moj, sve neki mješavne, ja ne znam što se dešava, daj Bože da ću ja naći vodu ovdje, ajde molim te, voda, e, halo, voda, nema vode ni u roamingu, ljudi, halo. U mene neko se za 100%. Ako mi vjerujete, braćo moja, ja ništa nisam pronašao u ovom brodu, znači bukvalno strašno, ali nema veze. E, sad imamo novi izazov, a to je da se vratimo tamo gdje smo i došli, hoće li upali to? Gledaj, sad neće da upali, evo, evo problem. Evo ga upalio, dobro. A u sad dok krene, brate moj, pa ovo je nemoguće. Hoćeš li u rekvers bare? Neće, ljudi moji, nikako. A, gotovo je. Počeo je polako da se kotrlja, međutim, mislim da mi je sad najbolja opcija da ja prespavam. Znači, idemo da prespavamo lagano. Ovako u vožnji, znači, znam da riskujem, ali nema veze, ovo je presporo. Tako da, šta može loše da se desi? Ja mislim da ne može ništa, jel tako? Pa tako je, pun pogodak, znači, idemo. Idemo, halo, jel sto, on već počeo da gasi, nemoj to da radiš, nemoj to da radiš, znači ajmo nazad i vraćamo dijelove na golfa pa nastavljamo avanturu, ljudi moji, šta je tu je, tako nam je, kako nam je, ako ništa, barem sam malo provozao neko drugo vozilo, znači u ovom serijalu za sad. Ako vi meni vjerujete, ja vozim već neke 2 minute i pogledajte samo dokle sam stigao, pa ovo ne da je sporo, ovo je presporo, znači 100% mi je bolje da izađem i da trčim, ali ne mogu, moram da uzmem ove dijelove nazad i da vratim u golfa, daj Bože da nešto nije odavde pokvarilo, moram čak i točkove isto da prebacim tamo nazad, tako da samo se nadam da ima golf, da, mislim da je tu golf. Halo, joj, vidi ovo, nema golfa. Buraz, čiji je golf? Halo, Rocky, eno golfića, dobro je, znači malo čankovi ovi dok očitaju, sve u redu, sve u redu, petak je u srijedu. Ljudi moji, evo me, sva sreća, stiguo sam nekako, znači uspio sam da se dogegam, samo još malo, znači sekundice su u pitanju, to je to, evo nas, tu smo, znači ajde ovako približu se da mi je čisto bliži motor i ovo sve da mogu da prebacim lakše, ugasi motor. Ugasi Rocky motor, izađi napolje i šut, nikom ništa ne govori. Uglavnom, ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ja ću bukvalno da uzmem ovaj sad i da vratim ove dijelove nazad u golfa, da vas ne smaram sa tim. Nadam se da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Poj!